Zašto knjiga? Odakle to? Pisana reč uvek je imala veću težinu nego snimljena, izgovorena, rečena. Možda je to razlog zašto su uništavane biblioteke Aleksandrije i Srpske u prestonici Beogradu. Knjiga koju sam napisao, Razgledanje radosti, davno je bila smišljena u glavi pre nego što je pretočena u pisanu reč. Dugo sam se razmišljao da li da je napravim u formi romana, a onda je odjednom se desilo da napišem to u dahu. Jednostavno, bilo je zrelo za to i nije moglo da čeka. Razgledanje radosti nema puno stranica. Zašto? Da li je knjiga dovoljno dugačka? To je jedno od pitanja koje me je mučilo dok nisam shvatio da može biti i jedna stranica dovoljna ako se treba preneti nešto što je nama od važnosti. Razmišljanja koja pretočimo u reč ostaju trajno zapisana. Tek kasnije vidimo dublju smisao izrečenog. I imamo vremena da razmišljamo o tome. Jer kada pričamo, mi samo izbacujemo iz glave ono što nam stoji. A kada napišemo, to je to. Zapisano. Kako ste našli izdavača? Naći izdavača? Pa, ja nisam onaj pisac komercijalni da bi tražio izdavača. U mom slučaju, ja sam sam izdao svoju knjigu, finansirao. Sada ste zvanično postali pisac. Kako se osjećate kao pisac? Kako se osjećam kao pisac? Pa, zadovoljno. Iznedrili ste nešto iz sebe. Ostavili trag. I to ne je beznačajno. Što možete zaključiti ako ste pročitali knjigu. Neki će reći da je to gordost. Toliko iskustva imam da mogu reći nije. Da li je uspeh izdati knjigu? Uspeh je i to što je jedna ideja materializowana. Dakle,
knjiga je tu. A da li su čitaoci, to je drugi problem. Ko bude tražio, taj će i naći. Moje je bilo da napišem, da podelim te svoje doživljaje i iskustva. I da one koji to žele, iniciram u traganju sopstvenih. Koja je poruka knjige? Koja je poruka knjige? Pa, poruka knjige je budite to što jeste i razumite to. To će vam olakšati život i uneti radost. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated, oh.